prvom mjestu da pomognem drugim ljudima. Jer to treba svako da uradi, jer da ne zna se sutra šta donosi dan, ta nadoći noć, i mnogo bi svakom da potreba ta krv. Svako bi trebao da se uključi u toj akciji. Da. Prvi put je bilo šan u srednjoj školi sa društvom, da bi dva dana odsustvovali škole. Međutim, posle, kad je vreme prošlo, kad smo malo više odrasli, kad sam bolje razmislio, dao sam krv iz razloga da pomognem drugima, čisto iz humanitarnih razloga.